Jedva čeka da on izađe, Taras Imov nedavno diskvalifikovan iz realitija Zadruga 4 i od tada joj se gubi svaki trag. Nakon saopštenja produkcije da je diskvalifikovan, Nenad Aleksić šaje briznu plač te dao svojoj porodici uputstva da Taru odvedu u njegov stan, pa čak i da ju novčano pomognu dok on izađe, ali je pomoć izgleda izostala. Ona se pojavila na jednom intervjuu u skandaloznom izdanju sa kapuljačom na glavi uplakana i bled. Jedva čekam da Nenad izađe, ja sam kod drugarice, tamo spavam, ovo je njena odeća, ja nemam gde da spavam. Čula sam da je Nenadov otac rekao da bi se on bolje pokazao na Zadrugoviziji da je nastupao sa Paulom, a mene nazvao ona sa onom, tako da mi je jasan stav koji ima njegova porodica. Ne idem i dalje, ne spavam, ljudi, ja sam napolju, ali ne idem, jedva čekam da izađe, rekla je ona kroz suze pa se obratila reperu. Nenade, izađi što pre, volim te do groba, ne slušaj drugi šta ti pričaju, rekla je ona, a oči su joj bile pune suze.